Nešto je smešno. To te napao staroplaninski tigar u selu Pokrevenik, poznatiji kao Mačak Šumadinac. Stvarno me iznenadio. Ja sam navikao na ovog našeg sremačkog Dragišu. Znaš, on je onako tehnološki tip. Ispod svakog automobila zaviruje, leži ispod njega, spava, razgleda okipljenje. Posle pažljive inspekcije postavi i pitanje ko ti je ovo radio. Ili ko ti je ovo konstruisao, jel da? Od 1951. godine Toyota proizvodi Land Cruiser. On je predviđen da bude jedan robustan, moćan terenac koji je sposoban da ide bukvalno po svim putevima. U tom smislu došli smo na Staru planinu. Do sela Pokrivenik, koja je poslednja, možemo reći, civilizacija na Staroj planini, pre vrha Midžor i pre Zavojskog jezera. Da provjerimo upravo kakva je Toyota Land Cruiser u onim situacijama koje su danas sređe, a to je na off-road terenima. Da, cela industrija, pa i Toyota, je negde prethodnih decenija krenula u pravcu ušminkanih terenaca. Stara planina, koja još uvijek nije zlatiborizovana, je zapravo ono za šta se pravi Land Cruiser. Prvo naše upoznanje s ovom novom generacijom Toyota Land Cruiser je bila na vrhovima Atlasa u Maroku. Evo nas sada na vrhovima Srbije i možemo stvarno reći da je ovo jedan pravi pravcati povratak korenima. Pre nego što se krene na off-road planinu, važne su dve stvari, a to je da imamo dovoljno goriva i da se dobro doručkuje. Sir đubek od lokalnog proizvođača. I nekoliko vrsta salata, sasvim dovoljno da nas onako dobro drži u ovim našim teškim terenskim poslovima. Vozili smo Toyota Land Cruiser autoputevima, asfaltnim putevima. Ona se jako dobro ponaša kao, možemo slobodno reći, jedna terenska limuzina. Međutim, upravo kada dođe na ovakve terene, ovaj automobil pokazuje šta se može, zašta je između ostalog napravljen. Imam neki osjećaj kao da je tek sada Toyota Land Cruiser počela da diše punim plućima. Znaš šta mi se posebno dopada? Ono podrhtavanje šasije kada sam prvi put sela. Odmah mi je izazvalo Pavlovljev refleks za prirodom, za avanturom, za divljinom. Fenomenalan osjećaj koji možeš da pronađeš samo kada si daleko od gradova, među ovcama, među kravama, na vrhovima planina. Kako sediš, kakva ti je preglednost? Vozeći ranije Toyotina vozila, uvek sam imala primetbu na dužinu sedalnog dela sedišta. Toyota nas je konačno čula i evo, sedišta su produžena i ja sada sedim potpuno udobno, bezbedno i iz ove pozicije savršeno kontrolišem automobil. Odnosno, odnos tela vozača i volana je tačno onakav kakav je potreban za terensku vožnju kako bi se automobil potpuno držao pod kontrolom. Inače, ovde na terenu nam tek na pravi način dolazi do izražaja njegov četvorocilindarski turbodizel agregat od 205 konjskih snaga, koji ima izvanrednih 500 Nm obrtnog momenta, koji su krucijalni za njegove terenske predispozicije. Koliko možemo reći da na otvorenom putu nedostaje malo snage, nedostaje one živosti, nedostaje one energije, da bi se Toyota Land Cruiser mogla nazvati dinamičnim SUV modelom, upravo ovaj motor koji nije previše težak na ovakvim terenima dolazi do potpunog izražaja. Njegov osmostepeni automatski menjač je izvrsno prilagođen kretanju po terenu, sa brzim pogonom na sva 4 točka, sa sporim pogonom na sva 4 točka, ali mogućnost blokade centralnog i zadnjeg diferencijala. Zbog čega smo izabrali baš okolinu sela Pokrevenik za test Toyota Land Cruiser? Pa zato što potpuno odražava ono što je DNK Toyota Land Cruiser. Povratak korenima, stari način života. Mada možemo reći da dolazi modern život, evo i ovde u stvari vjerojatno dolaze izbori. Eto, posle nekoliko vekova stigo je baš danas asfalt koji nam je malo pokvario ovu našu vizuru romantičnog srpskog sela. A zašto sad ne mogu da prođem, ona zaboravila se? Zbog
Zbog asfalta. Zbog asfalta, znači može se radi. A koliko krivine do Pirota ima? Ne znam. Samo dve. Obe. Leva i desna. Da ste mi živi i zdravi. I vi isto, svaka čast. Ćao. A doživjeli smo i zaista jednu prijatnu stvar, da dočekamo jedno novorođenče i da odemo na, što kaže, na babice. Babine. Na babine. Za sve vas koji volite teletinu ispod Sača. Gorane, pa Moj. šta je ovo? Pa tele. Koliko je staro? Sad, peki se telilo. Sad juče se telilo. Juče? Da. Dan je staro. Da, dan. Baš na 8. na vaša se telilo sad. Na 28. se telilo. Dene, koliko imaš krava? Sad imam 25 imam krava i tela ti imam. Oko 6, 8, 7 tela ti imam. I bika imamo. Ču biti divno. Imate i bika? Da, bika imamo, da. A, divno, divno. A kaži mi, jel pravite mleko ili sir ili... Malo sira pravimo za kućima, pravimo sira. Ovu štalu si gradio sam svojim? Samom tu sa komšije sam gradio u selama. Sam radio dođi viš gore štalu. Isto. Bez traktora, bez mehanika? Bez ništa, samo sa skanom sam vukao. Sve ugradio sam vukao, sve sa skanom sam vukao. Bravo, Goran. Postoji velika sličnost između novog Land Cruisera i lokalnog sira. Receptura je stara, samo se tu i tamo doda po neki novitet. U tom smislu, Toyota Land Cruiser ti je istovremeno i alat i saputnik. Ono što bih mogao da zamerim, to je da je možda za nijansu tvrđi nego što bi meni prijelo o mojim leđima i nekom mom vozačkom afinitetu, jer jednostavno osjećamo svaki kamen, osjećamo svaku neravninu, što možda i nije loše, ali nas to upravo upozorava na njegove limite. Čekaj, ti bi sad i da bude sirov terenac i da ne bude tvrd, mislim, izvini, ali... Neću više. Čekaj, vraćaš se korenima, šta misliš da je na korenima? To gibljenje i crne cipele nikad ne izlaze iz vode. Meni je auto suviše mekan kada se kreće na asfaltu. Nikad nije dovoljno tvrd. Tako je. U skladu sa celom koncepcijom povećali su analogne dugmiće, što mene potpuno oduševljava. Zašto? Zato što ti dok radiš ili dok si na nekom terenu, kao što je, jel da, Land Cruiser ti je saradnik, ti nemaš vremena da kopaš po onim digitalnim ekranima kako bi došao do ventilacije. Tebi treba dugmić da bude ovde i točkić ovde. A kada smo već kod dugmića, pogledajte ovo malo ovde dugme na centralnoj konzoli. On je takozvani Stabi bar, odnosno Stabilizer Disconnect mekanizam. Kada ga pritisnem, Land Cruiser pokaže svoju pravu off-road prirodu. Prednji stabilizator se isključi i vešanje dobija mnogo veću slobodu. Točkovi mogu da se uvijaju i spuštaju dublje, a gume ostaju na zemlji, čak i kad nailazimo na ogromno kamenje, jarke ili neke druge neravnine. Znači, više kontakta sa podlogom, više trakcije i mnogo više kontrole u vožnji. I ono što je posebno sjajno, čim se vratimo u civilizovan mod vožnje, to je oko 30 km na sat, on se automatski isključi i Land Cruiser je ponovo malo maca. Praktično prednji stabilizator se opet zaključa i automobil može se kreće u visoko performantnom stilu. Tu imamo dve stvari, upravo vezane za visoko performantnu priču, a to je da na Land Cruiseru koji danas vozimo po ovim teškim terenima imamo niskoprofilne, upravo visoko performantne gume koje zapravo nisu uopšte pogodne za kretanje po terenu, ali i sa njima Land Cruiser je, pa mogu da kažem, prosto nesavladiv. Kada se vozi off-road, važne su naravno gume, ali još važnije od toga je da se pravilno proceni putanja ispred sebe. Jedno od najvažnijih pravila off-road vožnje je da je stopa gume zapravo najizdržljivija i najotpornija, a bokovi gume su oni koji su osetljivi. A sve se to dešava zahvaljujući ovom otključavanju prednjeg stabilizatora, ali takođe zahvaljujući mogućnosti zaključavanja centralnog i zadnjeg diferencijala, čime sam pogon dobija mnogo
bolju trakciju. Da se malo vratimo na onu preglednost, prilikom vožnje Lidija je pohvalila da ima odličnu poziciju sedenja. Ono što još treba svakako istaći to je da Land Cruiser sada posmatra put ne samo pored sebe, ispred, iza sebe, već i ispod sebe projektuje podlogu po kojoj se vozimo, tako da koliko nismo sigurni gde smo, šta smo, čim se spusti na brzinu ispod 10 km na sat, možemo lako da vidimo šta je ispred prednjih točkova, šta je ispred automobila i upravo ono što je Lidija rekla, da se dobro isplanira putanja. Tu nam je 8-stepeni automatski menjač, naravno permanentni pogon na sva 4 točka, ali isto tako imamo i pogon na sva 4 točka, onaj sporohodni, upravo za srednje teške terene. Trenutno, evo vidite, sad se vozimo po staroj planini, nagib nam je blizu 30 stepeni, uzbrdica je, bez ikakvog zaključanja diferencijala prolazimo. Apsolutno, bez ikakvih problema. Kad već pričamo o tehničkim karakteristikama vožnje po pravom off-roadu, imamo jednu primetbu, a to je lak na Land Cruiseru. Deluje kao sitnica, međutim, od ovakvih automobila koji su predviđeni za kretanje po težim terenima, očekujemo da ima dramatično tvrđu, bolju, pa ako treba reći i kvalitetniju farbu koja ima neko svojstvo samoregeneracije. Ako posle svakog kretanja u prirodi moramo polirati automobil, onda je to nešto što nam umanjuje doživljaj i užitak. S obzirom na kategoriju auta, na njegovu težinu, gabaritnost, na četvorocilindarski, potpuno, Bogu hvala, dizel agregat, i potrošnja je nekako adekvatna tom uživanju između 9 pa boga mi 11 litara, ali u principu ako se ovako vozite i van asfaltnih puteva, računajte sa preko 10 litara prosečne potrošnje na 100 pređih kilometara. Pa kako da ti kažem, ali toliko je otprilike troši onaj Cherry Tiggo Pro. Pa jeste i to što kažeš. Ja više volim. Da se mučiš sa jačim i većim. Evo ga nekako na samom kraju ove naše stvarno predivne staroplaninske turneje. Reč da je o ceni, stiže nam od nekih 75 do 90 hiljada eura. Možemo reći mnogo je, međutim, ajde da razmišljamo malo i drugačije. Kroz ovaj vid automobila, kroz njegovu tehnologiju, dobili smo zapravo dva automobila u jednom. Dobili smo udobnu putnu krstaricu koja se kreće bez ikakvih kompleksa prema ostalim luksuznim SUV modelima, ali su tako dobili smo, pa mogu reći, jedan od top 3 terenskih automobila koji se danas nalaze na svetskom tržištu. Znaš šta, Lidija, ja sam malo i ogladneo. A ja sam mislila da si ti na dijeti, zar ne? Pa jesam. Spoj tradicije i povratak korenima, šta ti kažem. Ja sam sa kulena prešao na peglanu kobasicu. Čekaj, sad ću da padnem na tebe. Evo ovako, čekaj da ga iskrivim. Nećeš. Ništa. Možda ovo ljudi poslednja Toyota koju vozimo. Sorry. Dobar dan, majstori. Ste vredni? Bravo. Šta se radi? Duvaj se guma. Pukla guma. Ali imaš rezervnu? Ima. Ajde. Ovo finjeno.